To ni u kom slučaju jedan obični čovjek u Francuskoj ne može da podrži i to je cena svega toga. A šta će dalje da bude bez obzira? Da li došlo do kohabitacije ili ne došlo, uspeha ne može biti. Dakle, njemu je na nekakav način, on je sam sebi posekao granu na kojoj je sedeo. Tako da je to shvatio i u onome momentu kad je raspisao izbore, da on proveri, a nikome slučaju nije dobro naučio istoriju. Jer da je naučio istoriju i da je shvatio da je njegov nekakav prethodni napao Rusiju 812. godine, a eto nekim slučajem tamo se je našao jedan baš vođa, general Kutuzov, koji vodi poreklo iz moje Hercegovine. Evo kad razgovaramo o dešavanjima... Tako da je 814. godine ušao, da je to shvatio, ne bi radio ovo što je radio ni u kome slučaju.